Znate li koji je najveći tabu na Balkanu? Tabu bi bila ona tema koja se večno gura pod tepih. Šta je onda ovde tabu? Da li je to možda neka još neotkrivena pljačka? Možda ratni zločin neki? Ni to. Da li je tabu možda nešto vezano za seksualnost? Kome bi to bio tabu u 21. veku? Najveći tabu ovde je činjenica da su nacionalizam i duhovnost, religioznost, međusobno kontradiktorni, u koliziji i da jedno sa drugim ne idu. Objasnit ću i zašto. Nacija nije biološka kategorija, već idejni konstrukt koji se razvio najviše u 16. veku. Pre toga je samo bilo bitno kome plemenu pripada, svest o naciji skoro da, a uopšte nigde nije ni postojala. I čisto je ovozemaljska. S druge strane, u biti duhovnosti je ideja da mi nismo samo spoj mesa i kostiju, već da imamo i nešto više od toga, a to je duša. Nebitno da li je duša u nama ili je duša gejmer koji iz paralelnog svemira uloguje se ovde u fetus i kontroliše ga sve do smrti tela pa se posle izloguje, nebitno. Bitno je da je osnovna ideja da osim tela imamo i dušu koja je večna. Već sad vidite razliku. Nacija, čist ovozemaljski konstrukt. Ideja o duši, naš deo koji je večan. Uzmimo sada najveće svetske religije, hrišćanstvo, islam, judaizam, hinduizam i budizam. Prve tri koje definišemo kao avramske religije imaju u konceptu ideju raja, pakla ili čistilišta, dok preostale dve, hinduizam i budizam, imaju te nove, one su životnije, imaju ideju ponovnog rađenja i reinkarnacija i to se zove samsara. E sad, ni po jednom konceptu nacija se ne zadržava na onom svetu. Ne postoji poseban odeljak raja gde su Srbi pa prave žurku sa trubama iz Guče, a poseban gde su Irci koji sviraju tamo harfe. Ne, toga nema i to, ko bi rekao, to je bilo smešno. Znači, po konceptu duhovnosti duše mogu da se razlikuju kvalitativno po Bogu, po nacijama i rasama nikad. Nikad. Bog voli svu svoju decu, to nema šanse uopšte da kao ideja prođe. Znači, nacija na onom svetu, nacije, narodi, etnosi na onom svetu ne postoje. Po konceptu hrišćanstva. Što se tiče istočnačkih religija i ideje o reinkarnaciji, pa tek tu je besmisleno. Što bih se ja sada borio da Srbi budu u superiornijoj poziciji od svih drugih ako u narednom životu budem rođen kao Iranac, kao Crnac iz Nigerije ili kao recimo kosovski Albanac. Pa potpuno je besmisleno. Onda je logično da se boriš za ravnopravan status svih, pa da ti bude dobro u svim, ma gde bio rođen. Isto važi i za polove. Što bih se borio za dominaciju muškaraca, za mačizam, za patrijarhat, a u sledećem životu me uloguju da se rodim ko žensko i šta sam onda uradio? Onda budem potlačena žena, mislim, sam upu u sopstvenu onda zamku. Tako isto i ovde. Znači,
ako su i u nama i u kosovskim Albancima jedne iste duše, ako nas Bog voli sve ravnopravno, što bi se ja sad Bog zna kako borio za to da kosovski Albanci ne smeju nikako da vladaju sami nad sobom, nego Beograd mora da vlada nad njima ili bar da im zagorčava vladanje samima nad sobom, inače da mi svi pocrkamo. I čekaj, ja to postignem i u narodnom životu budem rođen kao kosovski Albanac, šta? I onda budem u tom, ne znam, kolonijalnom položaju, mislim, ne znam, ne razumem. Znači, nema nikakve logike. Ni po avramskim, ni po istočnačkim religijama. Čemu onda nacionalizam? Onda što smo duhovni i religiozni, nacionalizam nam izgleda sve besmisleniji. Pa to tako realno i gledaju u drugim delovima sveta. Ne postoji posebno bolivijska katolička crkva, posebno paragvajska, pa sad kao pređeš sve to nešto drugačije. Ne, kod islama takođe, ne, to sve je jedno. Ušao ti u džamiju u Libiji, Siriji, Pakistanu, Afganistanu, nema to je sve jedno isto. Na Balkanu takođe imamo, recimo, Albance, gde je Albanac i katolik i musliman i pravoslavac, imamo gore Mađare koji su i katolici i protestanti, pa su podjednaki Mađari. To je samo kod nas, znači kod Srba, Hrvata i Bošnjaka u spoju, jer su ovde nacije tako i formirane na osnovu religioznih razlika, pošto jezičkih gotovo da i nema, kao ni mentalitetnih, rekao bih. Međutim, mi moramo znati da je to specifično maltene samo za Balkan, evo Izrael i možda još neki deo sveta, ali generalno nije. Generalno su nacionalizam i duhovnost stvari koje se međusobno kose. Znači, kada bi u najvećem delu sveta neki verski poglavar bio istaknuti nacionalista, ljudi bi videli da to nešto logički nije u redu. Čekaj, zašto je toliko u ovu zemaljskoj svetu? Zašto, mislim, kao nacija? Mislim, čemu to? Ili je potpao pod uticaj režima, pa ako je režim nacionalistički, ako režimu odgovara da uzima te glasače nacionalista, onda je i taj verski poglavar gurnuo crkvu kao instituciju u ralje nacionalizma, ali ljudi morate znati da je to nelogično. Znači, ja samo tražim da budete svi dosledni logici i ničemu više. Znači, kad su neke stvari u kontradikciji, kad se nešto kosi sa drugim, čemu onda prihvatanje? Onda je to jedan običan populizam, dnevno politički, ali ne i nešto što ima korenu filozofiju, logiciju, mislim, ne razumem, a evo, mislim, neka razmisli svako.